Momci, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro dan. Jeste odmorili malo? Naravno. Raški ti? Pa, tu i tamo. E, čera spavala kad se vratiš, spavala. Pa spavala. Jel prate tvoji? Pa kako ne, svi, bukvalno. Svi? Kristinini isto. Tvoju Pirutu, tvoju Beogradu? Obavezno, majke, ne propušte. I kakvi su komentari? Čujem da, da se naš portal čita i da, da prosto ljudi čekaju kad će da izađe. Pa svi čekaju tekst. Pa pozitivno, naravno, uvek. Posle ove utakmice, super. Uvek sam zamišljao tu atmosferu povratka. Znam ranije, dok sam malo igrao fudbal, kad čovjek izgubi, put mu je neverovatno dug. A kad pobedi, onda sve to prolazi. Šta u spavate ili pevate ili... Pa pevamo. Pevamo kad pobedimo i pođe nam brzo, nema šta. A kad izgubimo, onda je već... Zranjeni teže. Nije blizu. Uf, nimalo. Hala velika. Jeste, velika hala. Pa, više prazna nego što. Hladna, ali dobro. A kad stignete, neću Marka još ništa, kad stignete, kakva atmosfera kod vas, kako vas ovi gledaju, izlazak, sve to, jel osjetite malo da nervi počne da rade, da ima one treme pozitivne ili ne znam kako, proletar je dobar tim? To je sve pojedinačno kako ko, ja generalno sam već oguglao, toliko sam utakmica odigrao da eto meni... kao i svaka utakmica. Ti si u potpunosti neko ko se ovde adaptirao, ko živi ovde. Šta je to što se razlikuje u našoj ekipi? Sad, ruku na srce, ima ekipa koje pojedinačno imaju na nekim mestima bolji igrače od nas. Ali ja bih rekao da ta energija koju izvučete iz slučionice i svako ponos u trenutku kad je važno, ima nešto u vama što drugi nemaju. Pa, si razmišljao o tome? Jesam, naravno. Pa to je ono što, da kažem, mene i drži tu jedan prijateljski odnos, drugarski, ono što se tiče svih nas, igrača i trenera, uprave, tako da jednostavno osjetiš se kao da igraš za svoje nešto, ne da si plaćen da igraš za neki klub, nego igraš bukvalno za svoje drugare, za prijatelje, i to je totalno drugačiji osjećaj. Mnogi koji dođu po odu, imam poruke... Dobro, nažalost, sa Sanelom smo pukli, ali druge sa kojima kontaktiram, uvek je svima Pirot u srcu kad odu. I Dule, javlja se Ristić i tako dalje. Svi koji odu, kažu, ma to što je bilo u Pirotu, nema na drugom mestu. Da li je to reda radi floskula ili je zaista tako? Pa ne, zaista je tako. Evo, ja sam četvrta godina tu i od kad sam došao, ušao sam u taj neki, da kažem, dobar sistem, dobru atmosferu, tako da mi smo nastavili to, evo i četvrta moja godina, svako ko dođe prijatno se osjeća. Ljudi su generalno ovde u Pirotu dosta prijatniji, ljubazniji i lako se čovjek navikne na to. Naravno nije lako nekad ni igrati tu, publika traži jednostavno, dosta ljudi dođe da te gleda, traži maksimum, traži dobru igru, ali dobro, to sve vremenom dođe. Da se ne naljute drugi klubovi, ali ja pratim većinu utakmica. Međutim, u košarci postoji neki fluid. Nešto postoji između gledalaca i vas. Nešto što je blisko, porodično. Kad se vi radujete, oni se raduju i obrnuto. Kad ide teško, strepe. Imam utisak da je konfiguracija ljudi koji dolaze takva da su vam svi bliski i da vas svi vole. Pa jeste, to su mahom i naše porodice na tribinama i njihovi prijatelji i uglavnom se svi ljudi znaju. Tako da vole nas ljudi, podržavaju nas i meni je drago što toliko ljudi dolazi i retko gde u Srbiji dolazi. E to isto sam teo da pitam, nema? Da, evo, nema, slabo, ima eto, Užice da kažem, zdravlje imalo sad i Aleksinac isto sve manje i manje ljudi, kod nas je standardna poseta. Jer to priznaju igrači drugih klubova, znam u izjavama kada mi daju, kažu, kad dođemo u Pirot znamo šta nas čeka. Pa priznaju naravno, kako da ne, to se vidi, nema šta. Marko, ti si mlad, ali si već postao iskusan trener. Kad imaš ovakve momke, onda je mnogo lakše. Lakše mnogo sa njim. Ja u tekstu sve to zovem Marko i momci, jer želim da napravim nekako jedinjenje, da tako kažem, između svih vas, a to zajedno naravno i sa publikom.
Tako je, znači mi prvo kad biramo igrače gledamo kakvi su momci, kakvog su karaktera, da li vole da pobede i da li će da se uklope u naš sistem. Tako je došao Lazar pre 4 godine, tako i Dule bio koliko 6 godina. Znači, pre svega da budu dobri, kvalitetni ljudi, kaže, pa posle ide taj kvalitet koji oni imaju košarkaški nesporan i onda znamo da u svakoj utakmici mi nemamo problema, da će oni da daju sve od sebe u svakom trenutku, da li igrali kod kuće, da li igrali u gostima. I to je ispalo da je to dobitna kombinacija za sad. Moj cilj ovog razgovora jeste, razgovarat ćemo o pobedi, ali upravo to hoću da negde pronađem tu tajnu koja postoji, a koja eksplodira u mnogim situacijama. Ja polazim od sebe kako mi je bilo dok ste igrali utakmicu, ali polazim i od ljudi na tribinama kada pobeđujete, kakva je atmosfera. Pretpostavljam da vam to mnogo znači i dok igrate utakmicu i u gradu, tako da postali ste potpuno naši u onom smislu da vas nosimo u srcu i niko ne razmišlja ko je odakle, iz kog grada, kad je došao, kad nije. Ti si naš zet sad, tako da je to još jedan detalj koji pokazuje tu neku vezanost za Pirot. To drugi klubovi, neka me izvine, ali nemaju. Pa nemaju, zato što generalno mi smo se, ja sam se srodio sa ovim gradom, tako da kažem. Nisam tu ni zbog para, ni zbog čega drugog, nego jednostavno volim da igram ovde i volim kad pobedimo, lepi osjećaj izaći u grad, sresti ljude, čuti pozitivne komentare. Znaju ljudi da se borimo, da je teško, da nije uvek sve sjajno, evo i sad smo borili se, bukvalno bilo je skraćen roster i Matke se povredio, pa smo se izborili na kraju, mnogo lepo osjećaj. Eto. Komšije, gde stanuješ okolo, svi te znaju? Pa, znaju uglavnom, da. U gradu? Da. Već sam tu. Marko, sve ovo je dalo rezultat koji iskreno nismo očekivali s obzirom na to šta se sve izdogađalo pre početka ovog prvenstva. Doveli ste 2 igrača. Što se tiče juniora, tu neka velika pomoć ne može. Faktički, ti si imao 8 igrača sa Bojanom Jovanovićem i 2 dečaka kojima svaka čast što su krenuli, neki nisu krenuli. Ali ono što je važno, sa takvim rosterom, sa takvim brojem igrača ti ideš u tu bitku ne strepeći, prosto otvoreni grudi, ne strepeći da li će dobiti ili ne. Hrabro od prvog do poslednjeg minuta. Bio to Proletar, bio to bilo ko drugi. Tako, mi u svaku utakmicu idemo na pobedu, da kažem, i kad smo gubili, kad smo imali skor 1-4, mi smo isto išli na pobedu, znali smo da dobro radimo i da kvalitetno igramo, da niko nas nije nadigrao, tako smo otišli u Zrenjanin i ovo kolo, tako smo otišli u Smederevsku Palanku na pobedu, verujem u našu ekipu, mislim i tvrdim da smo među boljim ekipama u ligi, možda i najbolja, nije se ni Užice naigrala u Pirotu, da kažem, splet nekih okolnosti je izazvao njihovu pobedu, a ne našu, ali dobro, nećemo o tome, to je sigurno. Lako igrati sa ovih, da kažem, i 8, i ja bih tu rekao i ovi juniori, oni su tu, sad će početi da igraju, to sigurno imaće značajnu minutažu, da vidimo ko od kakvog materijala, da kažem, i koliko može da nam pomognu narednim utakmicama. Ko može? Tako je, ali oni će da dobiju značajnu minutažu posle ove utakmice, to je sigurno, ne minut dva, nego baš da probamo da odmori nekog našeg igrača. Ovih 8 igrača seniora i Borka moramo Raška da spomenemo uvek, znači i on 9, to su momci koji... Ali Borka je to vam počeo da igra i šta je to što je otišao? Tako, on posle povrede je se taman vratio, da kažem, u Smederevskoj Palanci, odigrao fenomenalnu utakmicu, taman se vratio, to je ponuda za njega, on je hteo da ide da vidi kako je na drugom mestu, svi zajedno igrači i mi, moj stručni štab, i upravo smo ga pustili da ide da proba, pa da vidimo tamo na leto da se ponovo vrati ovde i da pomogne Pirotu, to je sigurno. Pobedili ste Proletar, koji nas je ovde pobedio, znamo kako. Nismo mogli da spavamo posle te utakmice i sasvim vratili baš, da tako kažem, s velikom kamatom. Utakmica se klackala u prve 2 četvrtine i onda se dogodilo čudo, haos, Raške je eksplodirao, Pendić je odigrao dobro, da ne nabrajam sve. Vi ste ih ubili, pod navodnicama, u 3. četvrtini. Raške, šta se desilo? Ne znam, ja sam iskreno da ti kažem nešto. Je to najbolja četvrtina vaša? Pa, da kažem, šuterski najbolja. Mi smo pogodili bukvalno sve. Kao da nas je pogledao Bog od uzgo.
kad sam ušao na poluvreme, kad sam pogledao, Ljuba je imao tri faula, i još u prve četvrtine je vukao tri faula, Đolić je imao tri faula, Matke je povređen, ja se okrenem, vidim... Matke je povređen? Da, izvrno je zglobi još. Drugi četvrti. U 16. minutu, znači u 16. minutu nas to je omela, omela nas je povreda Matović u 16. minutu, pa su oni na tu našu povredu napravili 8 razlike, ali smo se mi ekspresno vratili do poluvremena. A koga je menjao, što kaže Marko, tu je Raška, on će da igra i jedinicu, i dvojku, i trojku, i četvrku, i peticu. Da. Koga je menjao? Skansi Stojanović i Ivan Pendić su završili utakmicu svih 24 minuta. I Matke nije ulazio više u igru? Nije, njegov zglob je pod jakom distorizom je i nadamo se da će do sledeće utakmice biti pravi. Ćemo ga spravimo da posle pegla na igru? Hoćemo, sigurno. Šta, vraćamo se na treću četvrtinu. Tebi je tu krenulo, ali je krenulo i drugima i... Jeste. Ja bih rekao da je tim disao snažno. Jeste, ja baš smo ušli jako i rešeni da damo sve od sebe, da probamo da pobedimo, jer, kažem, opet smanjeno roster je bio, znali smo da je to je što je. Šutirali smo, dakle smo stigli i pogađali, odbranu smo, eto, dogovorili, to što smo dogovorili, ispoštovali i dobro je bilo sve. Napravili smo neku zalihu za tu neku četvrtu četvrtinu. U četvrtoj četvrtini oni se probudili, Boga mi, u jednom trenutku, bilo je tri razlike. I da nismo odbili taj napad, njihov napad u smislu smanjanja razlike, tu je, čini mi se, Penda dao neke koševe, pa onda si poslije ti, pa se Đolnić pojavio konačno. Dakle, u toj četvrtoj četvrtini ste u stvari u trenutku kad je bilo najteže i kada sam, recimo, ja strepeo da će se dogoditi daleko bilo Pirot, vi ste tu odbili. Tu je karakter, tu je energija, tu je psiha vaša, ja bih rekao, odlučila. Niste se uplašili? Pa nismo, evo, mi, da kažem, za razliku od početka lige, mi smo sad malo iskusniji za te neke završnice. Napravili smo sasvim zadovoljavajuću razliku u trećoj četvrtini. Ušli smo mirno i očekivanje je bio pad u nekom momentu iz prostog razloga što je skraćen roster, nismo imali ni izmena ni ništa. Tako da mi smo to odbili. Znali ste da je sve na vama. Pa, i Ljubenković, Radulović su to isto. Marko, bilo je timeout, ja sam gledao, on je dva uzeo, ti si uzeo u jednom trenutku jedan kad je bilo tri razlike, a on je u finišu u dva navrata uzimao timeoute. Kako si mu odgovarao? Šta je tu bilo važno da bi mogli da u finišu završimo, osim ovoga što imamo igrače koji imaju zlatnu ruku? Mi smo u toj četvrtoj četvrtini, iznenadio nas je mali Božović sa pick and rollom. Ja nisam znao ko je taj. Božović je odličan igrač koji zadnja dva kola nije igrao zbog njegove povrede. U Pirotu smo ga dobro zustavili, ovde, pored svih ovih, i Lalić nam je davo dosta problema, da kažem. Ali pa to taj smo, Lambić, to pa Tanacković. To smo očekivali, ali Božovića nismo očekivali, on nam je dao neke... prodore i vratio ekipu Zrenjane, međutim mi smo na tom timeoutu što nam je ostao dogovorili da damo sve od sebe i da probamo da im ne dozvolimo ono što su napravili u Pirotu, da budemo pametni, primili jednu trojku viška gde nismo trebali da primimo od Lalića u posljednju minutu, tako veše. Posle toga dobro odbranili Ljubenković. Ali u odbrani smo na kraju dva puta odigrali dobro. Ljubenković odigrao fenomenalno, čak udario blokadu na šutu Lalića i da kažem da smo tad prelomili utakmicu s sigurnim izvođenjem naših slobodnih bacanja. O radosti, autobusu smo pričali. Sledi, ja sam pod navodnicama stavio Turke, ekipu Bosforosa iz Aleksinca. Ja mislim da je to po onom psihološkom naš najteži protivnik. Mi sa njima i trening utakmici igramo kao da je svetsko prvenstvo, tako da igrat ćete posle sajma pegla na Kobasice. Možda i dobro zbog Matovića. Tako, igramo u utorak, posle sajma Pegline Kovasice, ne znam koji biše datum, utorak od 19 časova, nadamo se sa Matovićem, da kažem, ima dobru distorciju skočnog zgloba, odmah su počele terapije, odmah, i nadamo se da će biti i on u sastavu i da će da nam pomogne koliko god bude mogao. Ekipa Napredka nam je ostala dužnik, mi smo izgubili sa 5 poena tamo gdje smo na 3 poena imali napad, promašili napad, oni posle dali dva bacanja gdje smo cele utakmice bili tu negdje da ih prelomimo, ali smo bili neiskusni, još neuigrani da to uradimo, tako da se sad nadamo da će biti prava derbi utakmica i da će da dođe u našu korist.
Momci, ovo mi je bila želja da jutro sam odmah poslao poruku Marku da se vidimo, da na neki način ono što pokušavam da objašnjavam pišući, da u stvari vi kažete i tako napravim neku svoju ličnu satisfakciju u onom smislu da je ono što pišem i ono što pričam u stvari istina, da ste to vi i da ljudi treba na način na koji oni koji dolaze da vas razumeju, a i zašto da ne da napravimo rekord protiv napretka. Odmorite malo, kad je trening? Hvala vam na pozivu. Uvijek smo ovde, se osjećamo prijatno kad dođemo kod vas. Znači, trening je u 14 časova i 30 minuta. Već danas. Mi krećemo. Vi ste ko zvezda? moramo. Momci, evo ruka, Raške, čestitam, pozdravi, čeru, poljubi. Sve najbolje. Hvala.